Opštinsko takmičenje recitatora održano je danas u Lazarevačkom centru za kulturu. Prisutno je najpre kratkim govorom pozdravio direktor ove ustanove Marko Mijušković. Veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Centra za kulturu. Pre svega da pozdravim naše dragi učenike, dragi roditelje, drage učitelje i nastavnike. Evo, kod nas održava opštinsko takmičenje recitatora i meni je zadovoljstvo da pozdravim, kao što sam rekao, sve vas, naš žiri, ljude koji su pripremili sve ovo, koji su omogućili da se ovo održi danas kod nas u Centru za kulturu. Ono što mogu da istaknem jeste da ćemo mi kao Centar za kulturu uvijek biti na raspolaganju i uvijek ćemo biti od pomoći svima vama koji se angažujete za ovakve stvari. Ovo su stvari koje kreiraju budućnost ne samo Lazarevca, nego i šire. Smatram da je ovo jedna veoma značajna stvar i mislim da ovakve stvari stvarno mogu da doprinesu da ti mladi ljudi i ta deca koja se angažuju, jer znanje i obrazovanje je nešto na čemu je ceo svet počivao i na čemu će u budućnosti još više počivati. Žiri u sastavu Miodrag Miki Damjanović, Ivana Nedeljković i Dušica Živanović saslušao je najbolje recitatore iz svih škola sa teritorije opštine Lazarevac. Najbolji među njima predstavit će našu opštinu na gradskom takmičenju. Predstavnica Centra za kulturu Stela Stanišić predstavila je propozicije takmičenja. Prva grupa, mlađi uzrast, će sada, kada završimo, znači sa ovim oficijalnim delom, otići sa ove dve devojke do garderoba i tamo će se sa svojim učiteljima pripremati i izlaziti na scenu kako budu prozvani. Znači, mislimo da je tako najbolje. Po recitovanju deca mogu da sednu u publiku i da se pridruže, znači da pogledaju dalje nastavak takmičenja. Zatim će kratka pauza biti posle tog prvog dela, zatim ide stariji uzrast, znači takođe isto, sva deca će otići, znaju sva deca ko pripada toj grupi, otići će takođe tamo i onda nam se pridružiti, tako sve do kraja takmičenja, a onda će se žiri povući i odrediti prva tri mesta, a samo pobednici, samo oni koji osvoje prvo mesto, idu dalje na gradsko takmičenje i tada će uslediti dodela nagrada. A vreme i da čujemo one zbog kojih smo danas došli u Centar za kulturu. Se sigurno judala. Taj vuk sa ciglama u stomaku. Namuše je sirotu baku. Ako je smazao, tu nema života. Utra bi se čovek sav smota. Preskoči i Snežanu i Patuljke. Ne pominji mi te čovečuljke. A ona Alisa nije luda, da stalno baza po zemlji čuda. Bio jednom jedan car, uf, velika stvar. Bio jednom jedan Stevan, kompjuteraš napevan. Pepeljuga i ona histerična žena takođe nisu za ova vremena. Klinka pati jer nema majku, a posle je princ donese najku. Menjajte priče za lakše noći, ove vam stare neće proći. Što Pepeljuga grah prebira, što ne sedne da telefonira, što ne pročeska sa drugaricama, a maćeha ne krinta sama. Svi su vam likovi umorni, klonuli, tupi, bezvoljni i oronuli. Mene zanimaju odvažni, spretni, brzomisleći i razgovetni. Crvenka pa, na primer, pije gusti i kaže: Vuče, ne tupi, pusti, ničak viteškog u sebi nemaš, kad babi takvu gadu spremaš. Briši u šumu nesretniče, izlazi bre iz ove priče. Tihe letnje večeri, zapali polja, svita rod. Zna da među njima treperite i jedan koji je sam tvor. Treći, sto treći, hiljadu treći. Broj tako sve dok pšenica zri. Tvoj svitac mora biti najveći i najsjajniji kao ti. Iako te on verno prati kroz tamno polje i gusti ga, ti nikada nećeš prepoznati njegov mir i njegov sjaj. Možda ti, baš sad, prođe kraj lica, misleći da je suncokret žut. Da ti nije tog tajnog svica, ti nikada ne bi pronašao put. On samo za te sjaju noći i samo za tebe postoji.
postoji. Znam, ali ti nikada nećeš moći da pružiš prst i kažeš tak. Ma gde budeš svijao gnezda, ma gde god te odneo ptići let, u mnoštvu drugih livatskih zvezda, svetleće i on ko zlatni cvet. Kad god te njihov sjaj zagolica, vidjet ćeš maj i rodni kraj. Svako srce ima svog svica, svoju livadu, reku i gaj. Šta je sadržaj monologa što ga Mileći voli stonoga? Idem sad levim, a sad desnim. Kad pomislim, dođem i da pobesnim. Da izmenično parnim i nepernim, pazeći da se ne prevarim. Sedmom, pa trećom, pa onda petom. Ovamo prstima, onamo petom. Sve brinuti se kojom ću i kada ću. Bože, strašno mi dade zadaću. Stotinu nogu, o užasu. Misliti o svakoj, svakom času. Držati svaku pod kontrolom, kao što tramvajđija upravlja trolom. Vrtim se slepo, pokretena, med sobstvene korake upletena. Celog veka, tako korača. Pravac i smisao nemaju značaj. To vam je ponešto od onoga o čemu hodajući misli stonoga.